Dobrodošli u Makart Booktube u još jednu epizodu u kojoj ćete me gledati u malo spontanijim izdanjima, zato što sam čitala jednu knjigu koja me je prosto oduševila i to od prve rečenice, tako da sam zaista željela da s vama podelim utiske onako neposredno kao što sam to uradila kad sam čitala korekcije Jonathana Franzera. U pitanju je knjiga Molitva za Owena Minija, John Irvinga. Sad kad sam je pročitala, mogu da kažem da sam potvrdila ono što sam rekla još prije kad sam čitala Svet po garbu, a to je dajte srednjoškolcima John Irvinga i budite sigurni da će zavoliti književnost. Uzela sam ovu knjigu, jedino što sam znala o njoj jeste da se radi o prijateljstvu, odnosno da je narator John Wheelwright, dečak koji se druži sa Owenom Minijem, i da je Owen Minij, njegov drug, slučajnim potezom na bejsbol utakmici ubio njegovu majku. I da nakon toga, pošto je Owen duboko religiozan, on zapravo ne veruje u slučajnosti, on veruje da je to sve sudbina i da ko zna zašto se to desilo. Tako da to je apsolutno sve što sam znala o radnji, već to me povuklo da pročitam ovu knjigu. Međutim, ova knjiga je toliko mnogo više od toga, a u nastavku videa saznajte i zašto. Počela sam da čitam knjigu Molitve za Owena Minija, odnosno nisam počela, nego sam već na 200. strani, ali pošto knjiga ima 600 strana, ja sam mislila da je prosto svaka trećina odličan moment da zastanem i podelim s vama utiske koje je taj deo na mene ostavio. Za početak mogu da kažem da me ova knjiga kupila od prve rečenice i zato mislim da je skroz ok da vam pročitam ovaj početak. Pa kaže ovako. Moj usud je uspomena na dečaka sa slomljenim glasom. I to ne zbog tog glasa, niti zbog toga što je bio najmanja osoba koju sam ikada upoznao, pa čak ni zbog toga što je bio instrument smrti moje majke, već zato što zbog njega verujem u Boga. Postao sam hrišćanin zbog Owena Minija. To je prva rečenica u knjizi. Narator je John Wheelwright, Owenov najbolji prijatelj. I vi već na samom početku vidite šta će ovdje da se desi. Znači, priča se plete u suštini oko toga, tako da ovo što ću vam reći, mislim, jeste, Owen je na neki način ubio Johnovu majku i to nije neki spoiler. Bila je bejsbol utakmica, Owen koji katastrofa igra bejsbol je tog dana slučajno zamahnuo jako, inače ne zna da udari loptu, ali tog dana je uspeo i ta lopta je odletela i ubila Johnovu majku. Eto. Prvo poglavlje su baš dugačka i izdeljena su na manje celine. I u suštini u prvih nekoliko poglavlja se nekako upoznajete, najviše se pripovede o tom prijateljstvu između Johna i Owena. Upoznajete se sa njima, upoznajete se sa ostalim likovima. Tu su Johnova majka, baba, očuh, rođaci, Owenovi roditelji i svi neki ostali ljudi iz te zajednice. I sama zajednica je generalno jako važna. Oni inače žive u jednom malom gradu u New Hampshire-u i jako je zanimljiv taj odnos između ljudi, pošto ne znam koliko ste upoznati sa tim koje sve crkve postoje u Americi. Mislim, prosto knjiga se zove Molitva za Owena Minija. Jasno vam je nekako od početka da je religija jako bitna stvar u ovoj knjizi. I crkva kao institucija je bitna zato što vodi se diskusija, bukvalno već na prvoj strani kreće diskusija oko toga da li je episkopalna crkva ispravna ili kongregaciona ili sad kako se to prevodi kod nas, nisam baš najsigurnija. U svakom slučaju znate već da postoji mnogo tih crkvenih zajednica u Americi i narator John nam u stvari priča kako je on celog života prelazio iz jedne u drugu, ali kao na kraju priča, koliko sam shvatila, on je sada u Kanadi i on je sad deo potpuno neke leve crkvene zajednice. Elem. Irving, ono što je na mene ostavilo najjači utisak na samom početku, jeste način na koji Irving gradi svoje likove. On je majstor u storytellingu i ova priča generalno je, mislim, knjiga je jako dinamična i stalno se nešto dešava. On vas filuje nekim podacima konstantno, ali suštinski je akcenat na likovima i to čak ne bih rekla ni da on piše o likovima za nas. On bukvalno, imate utisak kao da je on piše knjigu za ove likove, za ove ljude, za ove junake. I to je meni fenomenalno. Ne znam da li me razumete, ali verujem da da. U svakom slučaju, John, narator, je onako prilično pasivan. I on je posmatrač u svetu, posmatrač, manje više posmatrač svog života, svoje sudbine.
Dok je Oven onaj koji je aktivan i ono učesnik u životu. I Oven je jedan od najzanimljivijih likova u književnosti. Oven je rastao veoma mali, a da inače obojice imaju oko 11-12 godina tog su uzrasta. Dakle, Oven je jako sitan, sav je tako providan i beo i bebast i ima jako piskav glas. I delovi njegove replike u knjizi su u caps locku. Toliko da vi sve vreme dok čitate, vama taj glas bukvalno odzvanja u glavi, što je jako cool i jako zanimljivo. I simbolično na neki način, verujem da će na kraju da to ima neko više značenje, ali sad posle 200. strane mogu samo da nagađam o tome, ne znam da li će to da se zapravo razvije u to što ja mislim da će biti. U svakom slučaju, Oven je ubeđen da ništa nije slučajno, njegova vera je jako čvrsta i on je jako tvrdoglav i nepokolebljiv. Neverovatno, on bukvalno sve te neke ljude vrti oko malog prsta, znači on prosto ima neku moć nad tim ljudima i to je jako zanimljivo i jako čudno. I nakon smrti Johnove majke, Oven suštinski njemu postaje, mislim, jeste on njemu najbolji drugi od ranije, ali od tog trenutka on njemu postaje i brat i otac kog John nikad nije imao. Naime, njegova majka je samohrana i odgajile su ga baba i majka. Kao i u Svetu po Garpu i ovde, isto Irving voli da gradi te jake ženske likove i smešta glavne junake u neku vrstu matrijarhata. Johnova baba Harriet je meni bila jako zanimljiva, mislim i dalje mi je zanimljiva. Ona je poreklom iz jedne dobrostojeće američke porodice, jako je ponosna i tako neka gospođetina. Ali pošto se radnja se dešava nekih 50-ih godina, njena ćerka ostaje trudna sa nepoznatim čovekom i onda jedna tako kruta i čvrsta gospođa poput Harriet nju prima u kuću, naravno, jer je njeno dete i pomaže ju odgoju unuka, odnosno njenog sina Johna Willrighta. Iako zna da će da naiđe na osudu okoline, tako da... A Irving je pisao ovo davno, tako da nekako taj moment je meni kod njega uvek fascinantan, kako čak i na te neke stvari misli. Harriet je prezanimljiva i iako deluje jako arogantno, vi dobijate u stvari informacije o tome koliko je empatična i koliko je saosećajna i koliko je fina, pogotovo, na primjer, deluje čvrsto, ali onda, na primjer, saznate da je njena dugogodišnja služavka Lidija, koja je ostala bez noge, amputirali su joj nogu, nakon toga je Harriet nju uzela pod svoju zaštitu i postavila da živi u njenoj velikoj kući i Lidija je sad tu ravnopravan član porodice. Znači, Lidija više nije služavka, Lidija je njena najbolja drugarica koja komanduje drugim služavkama. Mislim, jako je interesantan način na koji, kažem, gradi lik babe Harriet. Što sam još htjela da kažem? Htjela sam da kažem što se tiče same naracije. Dakle, John je narator i u suštini je konstruisano tako da se on seća i kroz njegova sećanja se raspliće to klupko događaja, ali ima momenata gdje on pripoveda o sadašnjosti, odnosno on se sada u odraslom dobu nalazi u Torontu u Kanadi i ti trenuci kao da su neko sidro koje vas zadržava da nekako ne odlutate previše daleko u priči, da bi vas nekako zadržalo u nekom trenutku. Prosto, on ima te momente, a to mi se mnogo dopalo i u Garpu, priča, pripoveda, svašta se tu dešava, i vi zaboravite i onda samo vam na kraju jednom rečenicom da neku naznaku nečega što će da se desi u budućnosti. Meni je to fenomenalno. On bukvalno vas navodi da čitate, svaka rečenica ovdje je zanimljivija od prethodne i svaka vas navlači na priču. Tako da za sada je jako zanimljivo, jako drži pažnju i moram da priznam da mi se mnogo dopada smisao za humor John Irvinga, jer ovo je jedna od retkih knjiga, isto kao i Svet po Garpu, gdje sam ja se u par navrata zacenila od smeha. Iako zaista govori o teškim temama, pa mislim, halo, zamislite, ono, dva najbolje drugara, jedan udari loptu i ubije majku ovog drugog. Pritom, Oven ima prema Johnovoj majci odnos kao da je njegova majka. Oven odrasta u porodici bez ljubavi i Johnova majka ga prihvata maltene kao svoje dete. I on nju ubija, mislim, postaje, kako se kaže, instrument njene smrti. I nakon toga ona slijedi par nekih, prvo ima i nekih jako tužnih i jako dirljivih scena koje se tiču prijateljstva i te dubine tog prijateljstva između njih dvojice.
ali istovremeno i jako duhovito. Tako da, meni se sad jako dopada, nastavljam da čitam. Sad sam trenutno na delu u kom oni organizuju neku božićnu predstavu. Sad ćemo da vidimo kako će to da ispadne, jer Owen glumi bebu Isusa. Mislim, smiješno je. Dečak od 11 godina glumi bebu Isusa, pa kao, stvarno. Tako da nastavljam da čitam, pa se javim za par dana. Dragi gledalci i gledateljke, nakon pročitanih 400 strana molitve za Owena Minija, imam da kažem par stvari. Počela bih pre svega sa jednim nedostatkom koji ova knjiga ima, a na koji bi trebalo da vas upozorim, a to je činjenica da su neki delovi, po mojom mišljenju, možda predugi i preopširni i bespotrebno. Ja kažem, to sad mislim u ovom trenutku, ali nadam se da će do kraja svaka ta bočna neka priča i svaka ta anegdota iz njihovog detinjstva u kojoj je on bio previše opširan, da nađe svoje mesto u toj nekoj široj slici. Ti delovi koje sam ja, taj jedan deo od 70-ak strana koji sam ja negdje jedva pregurala, nije to zbog toga što je taj deo dosadan. Naprotiv, jako je zgusnut i pun detalja i pun dešavanja. Ali radi se o tome da svako poglavlje ovdje ima neku poentu, neki light motiv i neku ideju do koje on izgradi priču i nekako dođe do te ideje. Ali u jednom delu ovdje se imalo utisak kao da nikako da dođe do nje. Prosto je odlaže. To se konkretno tiče tih nekih priprema za božićnu predstavu i kad dođe do te predstave, to je urnebesno i haotično i preduhovito i sjajno je. Ali kao kažem, iščekivala sam i bila sam jako nestrpljiva, imala sam utisak da me nekim dijalozima koči u tome da saznam šta će da bude. Ali u ovom delu shvatite neke stvari o junacima i bolje ih upoznate. Što se tiče Johnny, rekla sam već da je on onako prilično pasivan lik. Ali on je, nije samo pasivan, on je kao dete prilično dosadan. To je ovako jedna istina. On je jedna nekuvana noga, otprilike, koju vi imate želju da protresete i da mu kažete halo bre čoveče, izrazi neko mišljenje, neki stav o nečemu. On je bukvalno lik koji pušta da ga život šamara i udara. Dešavaju mi se radikalne promjene u životu, ali on to tako prihvata kao što jeste i uopšte se ne pita na koji način on može da promeni svoju sudbinu. S druge strane, ovo je sušta suprotnost. On je odlučan i on je čak vidovit. I nekako zna šta će da se desi i on ne želi da izbegne to što će da se desi, već on bukvalno preduzima korake i zna u kom smjeru treba da ide ka tome što je video, što je njegova namera. Fenomenalan lik. Owen je meni, to sam rekla i na početku, i mislim da pretenduje da postane jedan od omiljenih likova u književnosti. Ta njihova različitost je jedna od centralnih tema u knjizi i mislim da će Owen negde svojim karakterom i svojim ponašanjem da oblikuje Johnnya, jer ovdje već sad vidimo promjene u tim nekim Johnnyevom karakteru. Owen je jedno malo slatko detence koje svi drugi žele tako da pipnu, da pomaze. On ima neku energiju koja privlači ljude i on uvijek izgura to što želi. On je toliko tvrdoglav da uspeva da obrlati organizatore božićne predstave i da ih ubedi da on treba da glumi bebu Isusa. On koji ima 11 godina, on glumi bebu Isusa. Dakle, on je nepokolebljiv potpuno i jako odlučan. I on smatra da ništa nije slučajno. Ovena obožavaju, svi smatraju da je mnogo sladak, sve dok on ne progovori. Njegov glas, pomenula sam da je jako bitna stvar, ali ovdje već počinjete da ga ozbiljno čujete i da ga ozbiljno primećujete, jer njegov glas kod nekih junaka izaziva potpuno ludilo, kod nekih strah, kod nekih sujeverije, neki smatraju da je to glas đavola ili smrti itd. A pritom je Owen jako impulsivan i jako burno reaguje na sve što se dešava. Dok je Johnny flegmatičan, Owen je u trenucima potpuno histeričan i svaka njegova reakcija je veoma vatrena i bučna. On svega dotiče i on o svemu ima mišljenje i po pitanju svega na ovom svijetu ima neki stav. On je kao odrasla osoba zarobljena u telu 11-godišnjeg dečaka. Također, ono što je jako bitno jeste i politika Amerike u ovoj knjizi i to počinjete da uviđate u ovom drugom delu. Počinjete u stvari da uviđate koliko ona, dok su oni deca, ona je tu negde, postoji.
čuje se na vestima, vidi se u novinama, čuje se ovaj otišao u vijetnamski rat, onaj, ali kako oni rastu, ona polako počinje da utiče i na njih. Kada Johnny priča o svom životu u Torontu i vi vidite da je jedan, on jedan ogorčeni lik koji pronalazi ogromno zadovoljstvo u pljuvanju američke politike, što nije ni čudo jer je vijetnamski rat nešto što ga je oblikovalo, vi u stvari vidite koju promenu je on doživeo. Od dečaka Johnnya koji je flegmatičan i koji nema stav, ni o čemu mišljenje nikako ne izražava, do Johnnya odraslog čoveka koji je veoma oštar po pitanju američke politike, koji veoma oštro osuđuje sve što se dešava i jako je besan. To počinje da primećujete u ovom drugom delu knjige i mislim da je ta promena negdje poenta cele knjige. Što se tiče Vijetnamskog rata, nisam još saznala na koji način će onda utiče na junake, ali vidim da je velika stvar ovde, a i kad budem saznala iskreno neću vam reći, zato što bi to bio baš jedan od najvećih spoilera ikada. U svakom slučaju, nadam se da će ovi delovi koji su možda bili malo opširniji naći da neko svoje mesto u široj slici. Verujem da će do kraja tako da bude. Ovako, pročitala sam sinoć ovu knjigu i moram da priznam da mi je slomila srce. I to ipak pričam sa osmehom zato što ova knjiga jeste tužna, ali nije onako uznemirujuće tužna, nije mračna, već je nekako najtoplija i najdivnija priča na svetu, ali jeste strašno tragična. Imam utisak da je John Irving, odnosno ne, nemam utisak, definitivno sam sad sigurna, ali John Irving je definitivno pisac koji zna kolika je moć prve i poslednje rečenice u knjizi i on zaista veruje tu moć. Nega sam čak i pročitala da on nakon što napiše celu knjigu da se onda vrati na početak i napiše ponovo prvu rečenicu tek na kraju. Pribojavala sam se da će ovo biti knjiga u kojoj će biti delovi neki previše opširni i te svoje strahove sam i iznela u prethodnom prilogu i dalje stojim iza toga da oni delovi gde Johnny pripoveda o svom odraslom životu u Torontu možda nije trebalo da budu toliko dugi i nije trebalo da ih bude toliko, ali okej, na kraju kad pročitate knjigu i sklopite celu slagalicu, nije to toliko strašno, ne ostavlja toliko taj gorak ukus u ustima, samo kažem, moglo je bez tako nekih delova. U suštini, ovo je kritika Amerike, kritika celokupnog tog sistema vrijednosti, kritika politike, kritika religije i polarizovanosti koju ona stvara, koja je suštinski veoma besmislena. I u svemu tome, život dva mladića, dva dečaka, kasnije dakle dva mladića, koji nekako pokušavaju da nađu svoje mjesto u svijetu i koji posle nekih tragičnih događaja pokušavaju da nađu smisao u svemu tome. I sad, kad sam završila knjigu, mislim da je reč koja nju savršeno opisuje ta reč smisao. Sada znam da ovo vama zvuči možda kao neko opšte mesto, ali zaista kad pročitate celu priču imat ćete utisak kao da je svaki pa i najsitniji događaj u životima ovih junaka imao neki smisao. Sve je važno dakle i sve je korak ka nečemu. Irving piše tako da razvija priču, stalno se nešto dešava, ali onda ubacuje neke sitne detalje i vi u početku nemate utisak da su oni bitni, dok ti detalji ne preuzmu čitavu priču, dok ti detalji ne postanu glavna stvar u priči. Klasičan primjer je recimo taj Vijetnamski rat, koji dok su oni mali postoji samo tu negde u pozadini i polako kako oni rastu, vi osjećate kako ta politika i taj rat uplovljavaju njihov život i polako ga preuzimaju i oblikuju. Isto je tako i sa sportom. Meni se čini da je ova knjiga negdje i Piščev komentar te neke američke opsednutosti sportom, koju možete da primetite u američkim filmovima. Mislim, ja sam nekako uvek to primećivala da u svim tim nekim filmovima svi se bave nekim bejsbolom, lakrosom od srednje škole ili od osnovne škole, igraju, bave se nekim sportom rekreativno. I ovdje isto tako, počevši od tog jezgra priče koja čini smrt Johnnyjeve majke uzrokovane lopticom za bejsbol, pa kasnije do nekih tragičnih događaja koji će uslediti, koji će svi biti uzrokovani sportom. Verujte mi, ima mnogo stvari ovdje koje se dese, a i strašne su i tužne su, a koje će prosto, kojima će uzrok biti neka utakmica ili nešto tako. Neka lopta u svakom slučaju. Bitno je da znate da je ovo knjiga koja, pa iskreno premalo reći dosta je s vama celog života,
I na kraju zaista nekako poljulja vašu veru u ljude, ljudskost, humanost, iako ovo suštinski jeste priča o humanosti, ali pitaćete se zaista na kraju, na primjer ja, meni je ono sinulo, da li je ovaj mini stvarno heroj ili možda nije. Ako ste čitali i ako imate neki svoj stav po pitanju toga, pišite u komentarima, jako bih voljela da započnemo neku diskusiju o ovoj knjizi. I meni je, Irving je još jednom meni dokazao da je on genijalan pisac, ali iskreno genijalan. Da on kroz jedan ovakav roman koji je strašno dinamičan i u kom se konstantno nešto dešava i priče se stalno razvijaju nekim pravcima, a opet je roman suštinski izgrađen na likovima i fokusiran na likove. E on kroz takav jedan roman provlači i neke svoje stavove i razvija filozofsku debatu o koja traje sve vreme. Pored toga, knjiga je omaž i još nekoliko knjiga, između ostalog i knjizi Limeni dečaci Gintera Grasa, koju ja nisam čitala, ali posle ovoga definitivno moram. I što da vam kažem, iskreno, molitva za ove naminija je blago od knjige. Ako volite obimne knjige i ako se ne plašite ovoga, nemojte da oklevate, ako ste razmišljali da je čitate, verujte mi, vredi. Postoje knjige koje ne opravdavaju svoj obim, i dalje sam pri tome da neki delovi možda jesu bili bespotrebni, ali to zaista nije tako strašno kad je privedete kraju i kad shvatite celu priču i celu poentu i celu ideju i onda budete ono u fazonu, ok, ova knjiga zaista vrijedi truda i zaista vrijedi čitanja i zaista vrijedi prolaska kroz ovih 650 strana. Na kraju priča dobija pun krug i zaista, kažem, vredi utrošenog vremena i truda. Ako ste čitali, zamolila bih vas da pišete komentare i pišete svoje utiske. Baš me zanima kako vam se dopali, baš me zanima da li ima neko kom je bila dosadna, na primjer, pošto jeste obimna. Također, pozvala bih vas da posjetite sajt Makarta, zato što tamo možete naći ovu knjigu kao i ostale knjige John Irvinga, Svijet po Garpu i tuđa pravila. I pozvala bih vas da se subscribe-ujete na naš kanal i da zapratite Makart na društvenim mrežama.